I pozdrav svima, dobrodošli u novi video. Danas, kao što vidite na Teslama, ovaj Mercedes AMG GT nabuđen i, što bi ja rekao, prerađen u GT. Evo vidite kako izgleda, u GTR, pardon, prerađen. Vidite kako dobro izgleda. Boja, naravno, kao onaj iz Black Series. Pozadi, zajebano, nadrndano. Baš dobro auto izgleda. A vidite, iznutra isto uopšte loše nije odrađen, meni se također sviđa. Sportske kadice, naravno. To ne može se menjati, da bi ja stavio neke još one za trke, pošto je baš trkaški auto. Sad ćete malo da ga čujete, baš se dobro čuje, slušaj. Auto je zver, znači nije mnogo težak, 1000 maksimalno toliko, znači ima 1500 kila, ja mislim maksimalno preko 1000 konja, znači ne znam koliko ima konja, reći vam posle, ali preko 1000 konja, točkovi zahtjevljeni, level 41 što se tiče tuninga, znači još par levela i on je full tune. Ima između dva uspora, kao što vidite u sredini, kao svetlo na, štop svetlo kao na Formuli 1. Ide prebrutalno, znači idemo rutu kao i u prošlom videu, prekučan, koji je bio. Posle ćemo, kada budemo se krenuli tamo da testiramo maksimalnu, ne maksimalnu, ja se izvinjam, nego od 0 do 100, 0 do 200, znam da je brutalno, evo možemo i ovdje. Ovako, speed check on i namještamo se. Malo teško, jeste. Opa, evo ga, pun gas. Bude od 0 do 400 sve odrađeno, ali već i jeste, vidite kako brutalno ide, počeo da i da baguje koliko ide brzo. Ja ćemo mi ovdje da stanemo i da se okrenemo, da posle testirali ovaj max speed, evo zabagovo nešto. Ok, sad se vam okrećemo da stanemo lijepo ko ljudi, da opa da smeće i da vidimo koliko je. Znači, od 0 do 100 koliko ovo? 2.53 brate. Super, od 100 do 200, 5.44, 400 metara pređe za 10 sekundi. Znači, auto je zver, ono što smo dobili. 43, ali evo sad ste vidjeli. Znači, evo 43, još 7 levela i on je full tune. Zato. Vidite kako ovo ide. Posle ćemo na usputce i idemo trenutno ka autoputu, dajmo testiramo, znači, max speed. Što se tiče, što sam rekao da ću instalirati GTA, instalirao sam GTA, ali Liberty City Stories nije San Andreas, ne može, probao sam, pa sam se nervirao nešto i psovu i kad nisam telefon razbio nije delo. Ne znam što piše, kaže GTA San Andreas se stalno zaustavlja. Znači da nešto do njih ja ne mogu, pa sam skinuo preko Happy Moda, naravno, mada mi nisu sponzori, nego kažem, znači preko Happy Moda sam skinuo. Liberty City Stories, otključio sam one nove, da ne mora da se plaća nakon pola sata, tako da mogu redam koliko ja hoću. Eto to. I dobio sam neke velike pare, sam brigao super neko. Baš sam dobio neku lovu. Ona zna koja bi se snašao za lovu. Eto, znači, preko sutra nešto ne mogu, izbacim, idemo na neke velike obaveze, mogu, evo sad idemo znači, idemo samo testiramo maksimalnu brzinu. Sutra ne mogu da izbacim, idemo neke obaveze, u subotu nedeljući izađemo video. Eto, znači, sad smo trenutno na 270 na sat, ovdje malo krivina, ne znam da je pametno što sam ovdje odlučio da testiram max brzinu. Opa, 300, znam da ide 400 na sat, ja znam da može 400 lagano, ali posle ćemo vidjeti šta njemu piše u papirima.
Mi ćemo reći 400. Ovdje malo i opala, 360. Opa, skok. I ja sam poletio kroz zid. Bravo. Ok, sad ćemo mi da odemo na kuvjeti da vidimo, da vam kažem tačno sve, tačno koliko ima svega. Sučica. Ajde, idemo na inventuri, na auto, nemamo nešto dobili. Ja se izvinjam. Imam, znači, 1481 kilu, 1108 konja i maksimalna brzina 471 km na sat. Ljudi, ovo je brutalno, ja to nisam ni gledao. 1100 konja i 1500 kila ekstra. I ljudi, to bi bilo to ovog videa, ako se svidio, nadam se da ste uživali, do sljedećeg videa, jedan veliki pozdrav.